Dobroveče. Kao što svi znamo, gimnazija Svetozar Marković usmerena je na ostvarivanje vrhunskih rezultata na teorijskim i praktičnim, fundamentalnim, obrazovno-vaspitnim procesima. Vrhunski rezultati zadužuju za dalji razvoj, ali su istovremeno i podstrekač ka sve većim dostignućima. To i jeste cilj ove škole i književnog kluba, ulaganje u znanje, obrazovanje, umetnost, nove tehnologije, rečju, ulaganje u vas, dragi učenici, a samim tim i u budućnost naše zemlje. Zato je sa nama večeras osoba koja po nesumnjivom književnom daru predstavlja jedan od dragocenih glasova savremene srpske književnosti. Velika je privilegija što je večeras sa nama i pozdravimo aplauzom Brankicu Damjanović. Ja kad sam je pitala da mi pošalje biografiju, ona mi je napisala biografiju koja je na jednoj stranici, ja ne govorim mnogo, a ja ću vam je sad i pročitati. Meni se jako dopala njena biografija, upravo zato što je u tom obliku. Dakle, napisala je biografiju tek administrativni podatak, ne poistovećujem se sa njom. Pa ipak, evo nekih osnovnih crtica o meni. Autor 7 knjiga. 2 decenije radila na televiziji kao spiker, voditelj, novinar, urednik. Majka dvoje nadarene dece, kćer studira filozofiju i umetnost u Berlinu, sin je na doktorskim studijama na Stanfordu. Sve o čemu pišem su istinite priče iz života. Jednom novinar, uvek novinar. Živim ono o čemu pišem. U svemu tražim tračak dobroti i svetlosti. I pronalazim ga. Nisam nikakav guru. Vodim običan život, ako išta u životu može biti obično. Izbegla sam iz Prištine i sad sam građanin sveta. Svuda mi je dobro gde su dobri ljudi, a njih svugde pronalazim. Da li ima nešto da dodate na ovu vašu biografiju? Što nisam rekla, a pre nego što vi dodate, ja bih još da kažem da ono što ne piše ovde da je Brankica jedna izuzetno fina i divna osoba, izuzetno prijatna za saradnju. Mi smo se o svemu, ovom našem lepom druženju, brzo i lako dogovorili to. Hoću da naglasim. Dobroveče svima, hvala vam veliko što ste večeras ovde, hvala dragim domaćinima, zaista je ovde prijatno i ono što je Dijana pročitala, to jeste istina, svugde mi je dobro gde su dobri ljudi, ovo što me večeras dočekalo u Nišu me je poprilično uzbudilo i samo zapravo je dodatna potvrda da zaista tamo gde ja dođem, tu me dočekuje dobro, mislim da je sve krenulo s onom knjigom dobro, jer pričat ćemo i o tome. Ja hoću za početak da kažem nešto i mislim da je to mnogo više i mnogo pre moja biografija nego ovo što sam ja to napisala, jer si to od mene bila tražila. Naravno, to jesu administrativni podaci, to je svima potrebno da znamo ime, prezime, ne znam šta je još tu potrebno, ali kada govorim o sebi, ja se uvek vratim u svoje detinjstvo i znam da sam bila jako, jako stidljivo dete, zaista. I sećam se da su i moga pokojnog oca sretale komšije, prijatelji i kolege i govorili Bože kako ti ono dete fino, ali a mnogo je stidljiva kad kaže dobar dan, on uvek gleda preda se u pod, zašto je takva. Ja zaista jesam bila takva, uvek sam se nekako sklanjala. E onda je došla škola i ja jako volim život zato što on iznova i nikada neće odustati od nas, daje šanse da nešto naučimo da porastimo, pa je tako u toj školi. Mene moj učitelj Toma angažovao da vodim ovakve priredbe. Stalno sam vam ja bila na binu, možete misliti još tih 7 godina, i recitovala i vodila školske priredbe i bila predsjednik odeljenske zajednice. Možete misliti tu traumu za ono stidljivo devojče da mora sve to da radi. I sve sam ja to radila, rekla bih, jako dobro, ali sam jedno čekala trenutak kad ću ja da šmugnem kući, da se zatvorim u svojoj sobi i da meni tu bude dobro. Dakle, opet ta jedna lekcija, a onda se to školovanje negdje završilo. I ja sam jako rano počela da radim na Prištinskoj televiziji u dopisništvu RTS-a i jako rano počela da čitam onaj dnevnik u 7:30. Dakle, to je u mom poslu. U poslu spikera kad čitate onaj dnevnik u 7:30, vrh, dakle, nema dalje, jer nema bolje od toga. I možete misliti kako je tek to za mene bila trauma da ja čitam sada pred milionskim auditorijumom vesti onako stidljiva djevojčica i radila sam ja to dobro, štreber sam ja, uvijek ja to odradim sve kako treba, ali opet jedno čekam kad ću da pobegnu kući, da se sakrijem, zaključam u svojoj sobi, da meni tu među knjigama bude dobro.
I opet ja izgleda nisam naučila lekciju. 20 punih godina sam ja radila u novinarstvu. Bila to najprve, to je taj put, jedan speaker, pa voditelj, pa novinar, pa urednik, urednik dnevnika. I u jednom momentu sam ja osjetila da to više nije ono što ja želim da radim. I ja sam dala otkaz, prosto u tom momentu ne znajući čime ću se baviti, ali znala sam šta neću. To je vrlo važno u životu da znamo šta nećemo. Jednostavno sam opet htjela da pobegnem, da se sakrijem, da me nema više pred javnošću. I onda se desila knjiga Dobro i onda su se desile knjige. I onda sam i ja jednog dana sela da porazgovaram sa sobom i rekla, slušaj, tebi nije jasno da će te život stalno isturati pred ljude i ne smeš više da se kriješ. I ja sam se konačno pomirila sa sobom, shvatila svoju misiju, da definitivno ja ne treba da se sklanjam i krijem. Ja treba da dolazim pred ljudi i da im govorim svoju istinu, a po onome što vidim, po onome što čitam, po porukama koje dobijam, to nije samo moja istina, to je naša istina, svih nas koji smo se prepoznali na tom putu dobrote, ljubavi, saosjećanja i veliko vam hvala.